da započnemo naš kulinarski izazov, želim jelo sa sirom. Koristite ga što više. Naravno, već znam šta ću. I ja sam našla savršen sir za jelo. Da li se zaista nadate da možete da me pobedite? Ja sam profesionalni šef. Koristit ću celu glavicu sira. Odlično. Sada zagrevam sir uz pomoć vatre. Tako je. Dok se sir topi, ja uzimam pleh i brašno. Odlično. Zatim uzimam jaje. Razbijam ga i sipam u brašno. Eto. A sada mešam sve jednom rukom, naravno. Eto, dobio sam testo. Stavit ću ga da se peče u rernu. Čekam par minuta i... eto. Napravio sam lepinju i sekao sam je svojim oštrim pogledom. Izvrsno. Zatim stavljam pljeskavicu na lepinju, dodajem paradajz, posle salatu, a sada treba sir. Već sam ga otopio. Dakle, uzimam nož i skupljam sav sir. Prebacujem ga u burger. O da, to izgleda prelepo. Još malo, to je to. A sada pokrivam sve lepinjom. Gotovo. I što ste se tako otkrili? A možete se prehladiti? Dakle, ja planiram da pravim pastu sa sirom. Moje Leslie jako voli to. Stavljam pastu preko sir i sve ide u mikrotalasnu. O, Leslie, šta radiš ovdje? Bako, stavi još sira i još, da, i još. Wow, kako sjajno. Da, toliko će biti dovoljno. Možeš nastaviti. Pa dobro, kako mogu da odbijem svoju omiljenu unuku? Stavljam sve u mikrotalasnu i čekam par minuta. To je to, uspelo je. A vadim sve i sipam u tanjir od testa. Ali to još nije sve. Sada ukrašavam sve kobasicama pepperoni. Gotova. Judy, a zašto ti ništa ne radiš? Već sam sve smislila, ne brini. Napravit ću nudle sa sirom. Prvo treba preliti nudle vrelom vodom. Tako je. Zatim dodajem začine. Super, a sada mešam sve. O, da, gotovo. Sada Leslie može da proba. A šta je to kod bake? Joj, to tako ukusno izgleda. A šta ja da radim? Tačno. Treba dodati puno sira. 100 komada će biti dovoljno. Da, mora biti što više sira. I malo ću ga otopiti uz pomoć fena. O, da, uspelo je. Ekstra, a Leslie, probaj. Prijetno. Čekajte. Gotovo, sad se može probati. Ne mogu da verujem svojim očima. Svuda je toliko sira. Hoću da probam prvo ovo jelo. Ovo liči na pravu picu. Joj, to je divno. O, a šta je ovdje? Burger? Sa gomilom sira? Nevjerovatno. Hajde da probamo. I jedva čekam. O, da, ovo je oduševljenje. Savršeno. A šta još ima tu? Oho, to su nudle i gomila sira. Nevjerovatno. Sad ću probati. O, i to mi se sviđa. Ali ko je pobedio? Odlučila sam. Sve vi ste uspeli. Čestitam. A zaista? O, znači pobedilo je prijateljstvo. Šta? A, ne, Judy, ne gledaj. Šefe, obucite se. A, Leslie, šta želiš? Sada želim jelo od Oreo kolača. To su moje omiljene kolače. Hajde. Dobro, draga. Ja već znam šta da radim. Dakle, trebaju mi mini Oreo kolači. Otvaram i sipam sve u blender. A sad ih treba izmrviti. Eto,
uspelo je. A zatim dodajem malo maslaca i mutim sve. Eto, dobila sam savršeno testo. Sad ću uzeti malo i napraviti kuglicu. Gledajte. Stavljam sve na rešetku, a zatim prelivam belom čokoladom. Lepota. Posle dodajem mlečnu čokoladu i ukrašavam sve čokoladnim natpisima. Kakva lepota! Pogledajte, ispali su ukusni kolači. O ne, Judy, šta to radiš? Bako, gledam recept sa TikToka. Vidi kako je sjajno. Napravit ću ovo za svoju omiljenu sestru. Ona će biti oduševljena 100%. Sad ću pokušati da ponovim. Dakle, treba mi mleko i 1 Oreo. Stavljam sve u mikrotalasnu, malo čekam. Vreme je isteklo, da vidimo. Jao, kolač se samo rastvorio. Ajoj. Pa ja sam to znao. Sve je to laž. Vaši recepti sa TikToka su baš bez veze. Gledajte kako se to radi. Uzimam kalup i stavljam u njega sve Oreo kolači koje imam. Tako je. Zatim sve treba izmrviti. Odlično. A sad ću napraviti fil. Sipam učiniju pavlaku i stavljam filo od Oreo kolača. Tako je. Zatim sve treba dobro izmešati. Ja imam tako snažne prste da mogu sve umutiti jednim pokretom. Kada fil bude gotov, prebacujem ga u kalup sa kolačima. Da, ostalo je sve lepo rasporediti. To izgleda divno, jel da? A sada uzimam čokoladu. Treba je razlomiti, a zatim otopiti. Kao i uvek sve radim rukama. Ja sam jak. O da, svi vole čokoladu. Zatim stavljam Oreo i gotovo. Sada treba izvaditi moje jelo iz kalupa. Bacam i... nešto nije u redu. Joj, sav sam u filu. Ne, sve pada na mene. Šta sam uradio? Gde je moje jelo? Šefe, vi ste kao i obično. Umazani ste filom, a znate, neka vi budete slatki desert. To je smešno, bako. A ja sam smislila da napravim mlečni koktel od Oreo kolača. Dodat ću šlag i slamčicu. Eto, sva jela su gotova. Leslie, probaj. Wow, svaka vam čast. Tako sam srećna. Probat ću prvo ovaj mlečni koktel. Ukusno. Kakvi su ovo kolači? Sad ću da probam. Da, to je prelepo. Čekajte, a šta se krije ispod poklopca? To je šef u filu? Pa dobro, hajde da probamo. Užas! Pobedila je baka? Da, hvala ti, unuko. Šefe, šta vam je? A sada želim krofnu. Obožavam je. Dobro, draga, ja već imam savršeno testo. Sad ću napraviti krofnu od njega. Eto, ostalo je to ispržiti u ulju. Kakva mala krofna. To je čak i smešno. Jeste vidjeli moju krofnu? Ona je ogromna. Sada uzimam činiju sa bombonama i topim sve. Eto, dobio sam slatku tečnu karamelu. Sa njom ću preliti svoju krofnu. Bellissimo. To je baš ono što mi treba. Na vrh stavljam još nekoliko krofni. Da. Moje krofne su već gotove. Joj, kako vruće. Dobro je. Sada ukrašavam sve šarenom šećernom glazurom. Joj, kakva lepota. Moje krofne je tako slatka.
Prebacujem sve krofne na tanjir. A treba i što više. Hej, zašto ovdje ima samo jedna? A Judy, pa to si ti. Ali su tako ukusne. Sada i ja imam krofne. Ukrasit ću ih žele bombonama i očima. Cool. A Leslie, probaj. A šta ste napravili? Wow! Krofne sa žele jezicima? Zanimljivo. Da, to je ukusno. A šta još ima? Kako slatko. Sad ću probati. I ova krofna je ukusna. Okej, a šta je ovdje? To nije glazura, to je tvrda karamela. Cool. Sad ću da probam. Ukus je fantastičan. Ovog puta je pobedio šef. To! Znao sam da će biti tako. Ako vam se dopao naš izazov, obavezno stavite like i zapratite naš kanal.